Gospodine gradonačelniče, ja sa vama razgovaram i imam to zadovoljstvo punih 14 godina. Dugo radim ovaj posao i ako bi trebalo da nekoga objašnjam i da kažem da ga potpuno razumem, onda ste to vi. Dakle, upoznao sam vas potpuno, pa i da kažem i privatno kakav ste čovjek, ali zvanično onako kako radite. Ovaj pressing je novogodišnji i nećemo razgovarati o ciframa, projektima i tako dalje, ali ću pokušati da vas Piroćanci spoznaju na nešto drugačiji način. Radit ćemo dva pressinga i pokušat ćemo bude brzo, s obzirom da ste me omeđali. Jedan će biti ovaj, kako sam ga nazvao, ozbiljniji, dakle poslovnom delu, a ovaj drugi je slobodniji, Vladan Vasić kao građanin. Vladan Vasić kao gradonačelnik i Vladan Vasić kao građanin. Jeste raspoloženi? Samo krenite. Imaću jedno iznenađenje u drugom delu, pretpostavljam da, se nećete neprijatno zaniti. Nadam se ne neprijatno. Ne neprijatno, sigurno. Dakle, pripremljujući se za ovo, ja sam vidio onaj deo koji je značajan za vas. Vi ste studirali tehničke nauke, to diplomirali i po vokaciji ste bili čovjek koji je bio iz te oblasti. A onda ste odlučili da potpuno suprotno radite, odnosno da magistrirate pravne nauke ili ekonomske nauke, dakle društvene nauke. U međuvremenu ste radili i 6 godina u Prvom maju. Koliko je sve to kad se sakupi uticalo na vašu ličnost? Ovo je preciznost, ovo je život, dakle koliko vas je to formiralo? Pa samo dopuna, dakle ja sam završio elektrotehniku, elektroniku u Nišu. Imam ja ovde podatke, ali neću da čitam. I uvijek sam bio dobar iz matematike i nisam napravio baš toliko veliku razliku, jer na ekonomskom fakultetu sam magistrirao iz oblasti informacionih tehnologija i iz oblasti koje povezuju neke tehničke nauke, informatiku pre svega, sa sistemima odlučivanja i sa ekonomijom. To je nešto što danas više nego uspešno radi FON, naprimer Fakultet organizacionih nauka. Oni povezuju znanja studentima iz oblasti ekonomije, iz oblasti menadžmenta, iz oblasti informatike. To vrlo dobro rade, a to je meni bilo interesovanje još iz studentskih dana i ja sam manje više i studirao neformalno i živeo na ekonomskom fakultetu i mnogi su mislili da ja u stvari studiram i ekonomiju, a ne elektroniku. I potom ste otišli u Prvi maj kao čovjek koji je diplomirao tehničke nauke i tamo odlučili da svemu tome dodate ono što ste tamo radili. Koliko vam je Prvi maj bio tesan, s obzirom da, ste akumulirali, rekao bih, veliko znanje? Sugestivno pitam. Dobro, ja sam u Prvom maju gledao život iz neke drugčije perspektive i tek sam počinjao radnu karijeru. Malo sam proveo i u samoj proizvodnji, onda sam proveo vremena i u informacijnom centru Prvog maja, računskom centru. Iz Prvog maja sam otišao u vojsku, 98. 9. godine, kad nas je zateklo bombardovanje. Iz Prvog maja sam završio i poslediplomske studije, tako da je Prvi maj za mene lep period života. Nije bilo puno para, ali para nikad dosta, bili smo mladi, rodio nam se prvi sin. Ja sam zadovoljan tim periodom života. E sad, posle toga ste, ja znam i to vreme kada se vas intervjuisao u bašti Starog doma armije, na neki način po vokaciji očigledno da je nešto bilo unutra, da li je to neki gen od porodični ili ne, ali tako se ponašati i danas, okrenuli demokratiji i bili neko koji je učestvovao u mnogo čemu. Iz Prvog maja sa tehničkog fakulteta, magistar, krenuli ste, ja bih rekao, u pravu politiku. Ja nisam bio apolitičan nikada, ja sam se u srednjoj školi interesovao za politiku i sa profesorom Neškom Adićem sam na potpuno drugčijem nivou razgovarao nego ostali učenici koje je on propitivao iz oblasti sociologije. Mi smo baš pričali o politici. U toku studiranja 91. 2. 3. 6. nijedan protest nije bio bez mene i mojih prijatelja, ali sam bio po strani zaista. Pravi politički akteri su oni koji su
učestvovali u političkom životu, u odlučivanju, u izborima, a mi smo tu bili podrška. Ja sam se uključio aktivno u politiku 2000. godine na izborima u mom naselju, na nagovor prijatelja, nažalost sada svi pokojni, i moj učitelj bivši, i Dragan Stanković Fazan, i moj otac, pre svega na njihov nagovor, i zbog toga što sam napravio možda neku pauzu u politici nekoliko godina. 96. kada smo tabanali ovde ulicama i doveli koaliciju zajedno na vlasti, odnosno bunili smo se protiv nepriznavanja izbora, čuveni ti protesti, onda sam napravio pauzu, mislio sam to je to, završili smo stvar u politici, došla je demokratija, ajmo sad da se bavimo životom i naukom. Onda sam video 2000. nismo završili posao i da se posao u politici nikad ne završava, i učestvovao sam u tim političkim promenama, čuveni 5. oktober 2000. godine, ulazak u odborničke klupe, svest o tome šta se dešava u odborničkim klupama, koliko su tada ljudi koji su vodili grad bili na pravom ili pogrešnom putu, da li su se rukovodili razvojem grada ili su više vodili računa o tome šta njihova politička partija i centrala kaže, da li su se Koštunica ili Đinđić loše pogledali ili posvađali, pa se to odrazi i u odborničkim klupama, i donekle rađenje ideje da ima prostora za lokalnu političku misao, za lokalno političko okupljanje, za neku ideju koja će prezentovati lokalnu prvi plan, da neće imati direktnu vezu sa centralom, i tako se rodila ideja da stvorimo koaliciju za Pirot, i što kažu ono poznato novinari, sve ostalo istorija. Da. Kako su reagovali roditelji, brinu kad neko uđe u politiku? Kako su reagovali otac i majka? Su se plašili nečega, strepili? Pa nisu. Dakle, mi smo bili apolitična porodica u smislu da nismo bili direktno angažovani u politici, ali izuzetno politička porodica u smislu da se pričalo o politici, da smo učestvovali u tim dešavanjima, da smo bili anti-Miloševićeva struja, to su svi znali i u gradu, i u naselju, i u selu, tako da se nisu iznenadili kada sam ja počeo da plivam, da kažem, tim političkim vodama. Nažalost, pokojni otac nije dočekao da vidi da sam postao predsednik opštine. Video je samo dok sam bio odbornik, ali majka jeste, hvala Bogu, evo dan danas živim. Kada ste ušli u ovaj kabinet, šta ste u prvom trenutku pomislili i koja je bila vaša prva odluka? Ovaj kabinet izgledao znatno drugačije, ako se setim, ovde je bio neki crno-bela slika na celom zidu, ovde je bio neki plakat iz muzeja koji je učestvovao ne znam koje godine u političkom životu, to je i sada u muzeju. Drugčije izgledao ambijent, pušilo se u kancelarijama, ja znam kad sam držao prve kolegijume, svi načelnici puše, ja posle luftiram, mirišem košulju. Nikad niste pušili? Nikad, evo. Sad sam u poslednje vreme počeo da palim neke cigarilose, ali čisto izrezanje i vrlo retko, ali tad se pušilo u kancelarijama, sad je znatno drugčiji ambijent, ali ja sam tad bio svestan da sam možda i suviše mlad postao predsednik opštine i da ne znam mnogo o tome šta se radi u opštini, šta su sve poslovi opštine, iako sam 3 godine bio odbornik, i da sam rešen da od svakog načelnika, slušajući ih i slušajući njihove probleme, učim. Da pored toga dosta nosim materijal kući, da se svakom problemu posvetim, možda i previše iz ovog ugla gledanja, svakom problemu, što lično pojedinca, što nekom kolektivnom, i da polako sazrevam. To su bile moje odluke. Odluke su bile da ne prenagljujem u promeni saradnika, nego da od svih nešto naučim i vidim ko je dobar, ko nije, ko je lojalan, ko je efikasan, i da te promene polako sprovedem u delo kada za njih dođe vreme. I mislim da sam uspeo u tome u početku, a sa druge strane sam govorio sebi da ne smem ni da odložem odluke previše, niti da ih ne donosim. Nekad je i pogrešno doneta odluka dobra ako je donešena. Bolje bilo kakav zakon nego da nemate zakon, kako kažu pravnici. I onako, gradio sam sebe kroz vreme. Upravo o odlukama ću vas pitati. Ne morate više, kažete mi, 3 do 5. Za 14 godina doneli ste dosta teških odluka. Od 3 do 5 mi recite najtežih.
Pa je, bilo ih je dosta, ajde da vidimo šta mi prvo pada na pamet, za obzirom da nisam znao šta ćete pitati, ja za tu vrstu odgovora je potrebno malo razmišljenje i priprema. Sretio sam za to, da. Pa evo, na primjer, prva važna odluka je bila da ipak pravimo koaliciju 2003. godine sa radikalima i SPS-om, i to je bila iznuđena odluka, ali je bila hrabra i teška. Druga važna odluka je bila da uđemo u izgradnju hale, iako je prethodna vlast počela nešto da radi na tom pitanju, pa je, koliko se sećam, Komisija za zaštitu prava ponuđača poništila postupak. Jedna od velikih i hrabrih odluka je bila da protiv mišljenja, čini mi se, javnosti u to vreme, uđemo u izgradnju bazena. To je takođe bila odluka teška. Teška odluka je bila i da zajedno sa Ujedinjenim regionima Srbije nastupamo na izborima, republičkim pre svega. Teška odluka je bila i podržati Vučića za predsednika Srbije i odbiti njihovu ponudu 2016. ili 2013. 2014. doneti odluku da budu u vlasti. Bilo je puno teških odluka. Za ovo vreme, 14 godina, imali ste sportskim žargonom dosta svojih timova. U početku ste mi rekli da ste učili od načelnika. Iz kog perioda koji tim? Po efikasnosti, po idejama, po temu, ne znam da li ćete pominjati imena, ali koji tim najviše pamtite? Iz kog perioda? Ne morate imena da govorite. Zna se u pilotu da Vladan Vasić vuče najviše, ali ko je tu zajedno sa vama bio vam leva, desna ruka i tako dalje? Neki će se naljutiti. Ova pitanja su zaista pitanja gde ne možete da očekujete brzi konkretan odgovor, jer ću da zaboravim šta smo sve radili i sa kim sam sve sarađivao. Ja se sećam pre 4 godina kad smo pravili presek 10 godina, da sam pozvao sve svoje saradnike, da smo stavili na papir koliko smo imali sednica skupštine, sednica veća, koliko smo imali tačaka dnevnog reda, koliko smo imali prijema od strane stranih diplomata, ambasadora, to su ogromne cifre. Bože zdravlja, slično ćemo to uraditi i sledeće godine kad je 15 godina i to se sigurno udvostručilo. Dakle, mnogo saradnika, mnogo obaveza, mnogo ideja, mnogo poseta, mnogo projekata, prosto ne mogu sve da nabavim šta se sve dešavalo, ali sigurno jedan period kad smo gradili halu, kad smo gradili bazen, kada je krenula izgradnja puta, teška odluka je bila i dolinska varijanta autoputa, odnosno sugerisanje, to je bila državna odluka, ali teška odluka je bila da mi to prilagodimo sebi. Znači, prvobitna ideja je da se zaobilaznica trenutno oko grada pretvori u autoput, pa smo se borili da to izmestimo. Teška odluka je bila pomeriti alternativni put na Nožice Kea, jer je ulazio u zonu gde je Tigar Tajac tek treba da se gradi, a nismo ni znali da se gradi. I puno je bilo teških odluka, ali smo bili operativni, složni. Nikad se nismo, ni ja, ni moji najbliži saradnici, na primjer Milan Popović je sa mnom od 2003. godine, Vidojko Ponatović je tu negde od 2003. 2004. Nikada nismo donosili odluku da nekog smenjujemo zato što nam se ne sviđa ili se nekom zamerio. Nego smo menjali ljude zato što smo mislili da su izgubili entuzijazam ili bili manje efikasni nego što smo mi očekivali. I svi ljudi koji su sa mnom sarađivali, osim par pojedinaca, su i dalje sa mnom. U manje, boljim ili bližim odnosima, ali niko se ne osjeća odbrčanim i niko nije stranac. Dakle, prema nikom se nismo odnosili da je odbrčan. I to mislim da je velika stvar za bavljanje politikom. Jer nismo darali pesnicu Mosta? Nikada. Znači, ja nikada nisam nametao argumente svojim saradnicima vikom, nervozom, ne znam, tim metodama, to su za mene nepoznati metodi. Ja sam se trudio da znam približno kao oni, nekad bolje, nekad gore, da razmišljam logično, da logično postavljam pitanja, da tražim odgovore kako nešto može, a ne kako nešto ne može. Ako mi neko kaže ne može to tako, ja pitam a što ne može? Daj da vidimo da li može i kako. I mislim da sam svojim trudom i svojom energijom koju sam ulagao u ovaj posao, dobio poverenje najbližih saradnika, izgradio neki lični autoritet,
koji nije lak. Dakle, nekad vam funkcija da autoritet, ali ona nije dovoljna. Morate autoritet da izgradite i svojom ličnošću. Malo pre sam prikupljajući podatke razgovarao sa vašom sekretaricom. Među prvima dolazite, poslednje odlazite, korektni ste prema svim ljudima po kancelarijama, tako da uspostavili ste neko, da tako kažem, porodičnu atmosferu iz koje izlazi bolja energija za rad. Da, ali nisam pobornik nediscipline, nego upravo kontra. Dakle, disciplina ovde mora da postoji, ali sa druge strane ne sme da postoji presija. Dakle, ljudi moraju da se osjećaju komotno na svom poslu, ali moraju da znaju gde su, kako rade, šta rade, koliko rade, i to poštujem. Uvijek sam imao vremena za ljude i za najbliže saradnike i za obične ljudi koji me sačekaju na ulazu u zgradu. Ja kada idem pešice na posao, ja sam merio, znači kad me niko ne zaustavi, kad idem brzo, meni je od kuće do posla bukvalno 6-7 minuta. A ja uvijek putujem najmanje 25. To vam dovoljno govori. Pitaju vas na stadionu, pitaju vas u hali, pitaju vas na bazenu. Ali to je normalno, ja potpuno to razumem, ljudi kad me vide obično, nešto da vas pitam. Da. To je potpuno normalno i razumljivo. E sad još jedno pitanje koje traži razmišljanja, ali ja znam da vi brzo mislite. Šta je to što je bilo najvažnije što ste uradili za Pirot? 2-3 detalja mi kažete. Pa evo, u infrastrukturi, ulica Nikole Pašića, sportska hala Kej, sređivanje Keja, bazen, sportska infrastruktura, svi mostovi u gradu renovirani, nov most na drugom ligu izgrađen, tu bez razmišljanja možemo da pričamo šta god. U ambijentu ljudi i privredi dobili smo status grada, dobili smo sertifikaciju da smo grad sa povoljnim poslovnim okruženjem, sređivali smo sa mnogim investitorima, najveća investicija je naravno Koridor 10 i izgradnja nove fabrike Tigar Tiresa, novi hotel, dakle grad se potpuno promenio. Ali ono što je najvažnije jeste promjena svesti kod ljudi. Mi smo od turske kasabe došli do mirisa evropskog grada. Od situacije gde je grad bio siv, da ne kažem taman, i od toga da su ljudi negativno pričali o svom gradu, došli smo u situaciju da se ljudi ponose svojim gradom i da se hvalimo svojim gradom. Dakle, ja sam puno puta doživio u poslednje vreme i formalno i neformalno, sam bio svedok kako se ljudi hvale svojim gradom. U Beogradu, u inostranstvu, u Australiji, u Njujorku. Imam, ono što je, čini mi se dobro, imam druga koji živi u Sidneju i druga koji živi u Njujorku. Na Roosevelt Islandu, a to je rođeni brat mog pomoćnika sa kojima komuniciram. Naravno imam dosta ljudi širom Srbije, ali namjerno sam ovo dvoje izdvojio pošto su na dva suprotna kraja sveta, koje prate događaje u Pirotu i hvale Pirot. A to nije, da kažem, tek tako, jer on je nezavisno ni od čega. Prošle godine kad smo razgovarali, kraj godine, rekli smo da je među najuspešnijima. Sad razgovaramo, sad na isti način procenjujemo, zaista je bilo uspešno. Šta je suština toga i na osnovu toga kako gledate na 2018? 2016. je bilo ipak mnogo drugačije godine od 2016. godine u prvoj polovini godine bila zadnja godina jednog mandata i imali ste lokalne izbore u jednoj zavrloj atmosferi, što misleći na lokalnu političku scenu, što misleći na uopšte republičku političku scenu, imali smo izbore koji su se preklopili sa republičkim izborima i imali smo posle toga jednu relaciju da SNS nije bio, lokalni SNS, svestan situacije u kojoj jeste i nisu ušli u kreiranje lokalne vlasti. A pored toga ste trebali da budete efikasni na svim poljima. Dakle, 2016. godina je bila preteška godina. 2017. mnogo mirnija, stabilnija godina, SNS ulazi u lokalnu vlast, moja relacija sa vrhom SNS-a je, da kažem, upeglanija i mirnija i bolja. Sa ministarstvima takođe, ja sam više puta rekao, privilegija moja lična, ali i grada je što pola ministara imam u telefonu i što ih lično znam. Tako da 2017. je, da kažem, mirnija i više smo bili okrenuti šta operativno da radimo na terenu i mislim da ima dosta rezultata. S obzirom da ste čovek koji pažljivo, racionalno planira, imajući to u vidu,
kako će biti 2018. Ako je uopšte u Srbiji to moguće proceniti? Znate kako, zavisi da li će 2018. godine biti pored beogradskih izbora i parlamentarnih. Ja mislim da parlamentarni izbori nisu stavljeni ad acta definitivno. Mislim da još provejava mogućnost da budu. Da se vi pitate? Ja se ne pitam, pa neću da kažem šta bi da se ja pitam. To će odlučiti onaj ko se pita. Ali mislim da od toga zavisi da li ćemo se baviti izvesnim periodom i republičkim izborima ili nećemo. Ali ako se vratimo na Pirot, a to je naša sfera interesovanja, 2018. godina će biti slično 2017. Po meni treba da bude mirna, efikasna u svim oblastima, da javno preduzeće nastave da dobro rade, da ustanove kulture i ustanove obrazovanja nastave da funkcionišu, a da mi imamo kvalitetne radove u svim poljama što se tiče infrastrukture. I u asfaltiranju, i u vodosnabdevanju, i u poboljšanju rasvete, i u modernizaciji škola. Dakle, treba da nastavimo da radimo, jer to Pirotu treba. Mi smo kao Srbija dosta zaostali, ne smemo to da zanemarujemo u odnosu na moderni svet. Mi smo zaboravili, izgleda, i koliko smo vekova bili pod Turcima i šta su nam sve uradili u Prvom i Drugom svetskom ratu, da smo imali najveću inflaciju u istoriji sveta u periodu 1991. 1992. 1993. da smo imali bombardovanje 1998. odnosno 1999. Mi smo sve gledali to zaboravili i sad odjednom želimo da se upoređujemo sa Finskom. Ne možemo, znači moramo i dalje da radimo, da radimo, da radimo, da modernizujemo škole, obdaništa, infrastrukturu, industriju, da asfaltiramo ulice, da poboljšavamo kvalitet života grada. Pogledam vas sad, s obzirom da vas u pola dva očekuje otvaranje adrenalina i neka pitanja sam izbacio, čuveću i za drugi put. Sreli sam sada brojne političare, i naše, i strane, i ambasadore, i tako dalje. Ko je ostavio kod vas jak utisak i možda u vašim razmišljanjima, načinu rada i tako dalje, vam on padne na pamet i uzimate kao, eto tako, neki ogledni primer? Od stranaca ili od domaćih, ne znam, jasno? I jednih i drugih, hajde, razdvojimo, ali kratko. Ko je onako delovao? Pa vidite, ja sam imao priliku da upoznam i Đinđića, i Koštunicu, i Zorana Živkovića, sada nabrojamo samo premijere. I Cvetkovića, i Dačića, i Vučića, i Anu Brnović. Evo, sedam premijera za vam nabrojao. Ali vam je bogatstvo, dobro. Koje sam imao priliku da upoznam. Ali to je bogatstvo. Apsolutno. I svako od njih, zaista svako od njih ima neku svoju osobinu na koju možete da učite. Jedan brzo razmišlja, drugi dobro priča, treći je staložen. Jeste kupovali to? Pa naravno, dakle. Četvrti više zna spoljnu politiku, peti zna više funkcionisanje države. Od svakoga možete nešto da naučite, ali mislim da po energiji se izdvajaju Đinđić i Vučić, zaista. Iako možda to nekom smeta ta paralela. Dobro, Ana je tek zakoračila. Ana ima neka svoje druge pozitivne osobe. Ona je bistra žena. Ona je ambiciozna, kvalitetna, obrazovala se u inostranstvu, zna dobro jezik, ima dobre kontakte u međunarodnim krugovima, okrenuta je ka IT tehnologijama. Ona je po meni onako apolitičan, ali kadrovski dobro usmeren. Od stranih? Pa od stranih... Ko je onako delovao i prirodno, ali kada ste ga slušali, ja mislim da i Rusija i Amerika uvijek imaju strašno dobre kadrove kao ambasadori. To vam je dovoljno. Mada sam upoznao i bugarske premijere i predsednike nekih država, ali mislim da američki ambasadori koji dolaze u Srbiju i ruski su ozbiljni kadrovi. Za kraj. Ocena od 1 do 5, 2016-2017, kad je prvo to pitanje? Pa ja mislim da je nešto slično, rekao sam analizu 2016-2017, neka bude, znači ajde da ne preteramo, da dajemo petice, neka budu dve četvorke. Ja mogu ja da kažem, jedna četiri sa pet, druga pet sa četiri.
Evo, približno je stvo. Gospodine Vasiću, vam zahvaljujem za ovaj prvi deo presinga, koji je uslovno bio ozbiljan, kratio sam i vi ste odgovarali kratko, gledamo na sad, vi očigledno tako živite.